Cilj konkursa Bicikl je cool je promocija zdravog načina života i bicikla kao prevoznog sredstva. Na ovogodišnji konkurs pristiglo je više od 150 likovnih, literarnih i fotoradova iz 10 osnovnih škola i drugih organizacija. Učesnici konkursa smatraju da je vožnja biciklom zdrava i zabavna avantura, te se rado odlučuju za ovu fizičku aktivnost. Pa im nije nedostajalo ni inspiracija za radove koje su poslali na konkurs. Pa ja sam nacrtala bicikl da neko vozi na planini, zato što to sam gledam takmičenje bicikla i meni se jako sviđa. Ja evo tu letnjem putu kući, tu je uljena repica i mislim da mi je to onako nekako najlepše kad u prirodi nešto. Nekad svaki dan vozim, a nekada ne mogu pošto izduvana je guma. U Politehničkoj školi smatraju da je bicikl uobičajeno prevozno sredstvo u našem gradu, a osim toga izuzetno je važno za razvijanje zdravih stilova života. Evo, ovaj konkurs je dakle doprinos Politehničke škole razvoju, negovanju zdravih stilova života i negovanju jedne tradicije koja je u našoj Subotici ukorenjena. Inicijator konkursa, profesorka Dijana Krtinić, kaže da su deca bila veoma kreativna, te da je plan da se konkurs unapredi na nivo grada. Pa ja mislim da jesu, zato što stručni žiri koji ocenjiva u svakoj kategoriji radovi izuzetno je zadovoljan i time kakvi su radovi i kakav je odziv dece. I mislim da će ova ideja samo još više da se proširuje i produbljuje i da ćemo na neki način možda sad i na nivo grada unaprediti ovu ideju. Autorima tri najkreativnija rada iz svake kategorije danas su uručene nagrade u vidu opreme za bicikl, dok su pojedini autori likovnih radova dobili pohvalnice.